Dobroveče. Na šta biste prvo pomislili ukoliko vam kažem da moja večerašnja garderoba košta samo par hiljada dinara, dakle svako je može sebi priuštiti. Kupljena je u mestu koje nije nešto posebno ekskluzivno, dakle nikakvi tržni centri niti posebne prodavnice tome prilagođene. Ono što je važno jeste da postavljam i sebi i vama pitanje koliko i zbog čega biste mi u ovom trenutku zbog takvog izgleda i takve garderobe dali minus? Da li me manje poštujete zbog toga što je to toliko jeftino? Da li smatrate ili toliko ste radikalni da mislite da ljudi koji se tako oblače ne zaslužuju da budu na televiziji? Kako smo došli do toga da ono što stavljamo na sebe u vidu garderobe ili nakita postaje mnogo značajnije i važnije od onoga kakvi smo mi sami? To je naša večerašnja tema. Da vidimo prvi profil. Maja Mandić-Marković, rođena je 1963. godine u Beogradu. Upisala je psihologiju želeći da isceli svoje lične rane i sazna više o postizanju unutrašnje ravnoteže i sreće. Zajedno sa Vladimirom Madićem i Majom Marković 1990. godine osnovala je izdavačku kuću Ezoterija, koja je prva u bivšoj Jugoslaviji počela da objavljuje literaturu o istočnim i zapadnim sistemima duhovnog razvoja i parapsihologiji. U toj kući uređivala je psihološke edicije i edicije o zapadnom hermetizmu. U sopstvenom izdanju 2009. godine objavila je knjigu Astralna projekcija, koja govori o njenim iskustvima u radu sa snovima i lucidnim sanjanjem. Osim geštalt psihoterapije, istraživala je i učila jungovsku analitičku terapiju, osnove bioenergetike, transakcionu analizu, kognitivnu terapiju, hipnoterapiju, NLP metod itd. Bila je koautor, glavni realizator i pisac skripte akreditovanog programa Ministarstva obrazovanja za stručno usavršavanje nastavnika, vaspitača i stručnih saradnika, porodični raspored u radu sa agresivnom i hiperaktivnom decom osnovnoškolskog uzrasta. Vlasnik je i direktor psihološkog savjetovališta Arkona. Na samom smo u početku emisije, dakle niste zakasnili ukoliko ste se sada uključili u program. Naša prva gošća je Maja Mandić. Majo, dobroveče i hvala vam što ste ovde. Evo, upoznali smo vas na osnovu profila koji smo videli. Rekli ste mi pre početka ove emisije da ste dosta razmišljali o ovoj temi i da ona na prvi pogled samo deluje banalno. Je li tako? Mnogo je dublja nego što na prvi pogled izgleda. Da, potpuno ste u pravu. I sad ako vi i ja pogledamo i naši gledaoci šta imaju na sebi i kako smo obučeni. Ja sam se spremala za ovu emisiju, razmišljala šta ću da obučem, vi ste vjerojatno razmišljali o današnjem nastupu i gledalci koji se nalaze kod kuće takođe, neko se vratio sa posla, neko se sprema negde da izađe, neko je onako opušteno u nekoj varijanti, ali ono što je važno to je da ta odeća koja se nalaze nama šalje sliku o nama. I to je nekakav prvi utisak koji dolazi do posmatrača i takođe govori o mnogim aspektima našeg unutrašnjeg sveta i ono kako želimo da se prikažemo ili što želimo da postignemo. S druge strane, u bilo kojoj situaciji da se uputimo, mi razmišljamo nekoliko elemena. To je, na primjer, gde idem, šta ću tamo da radim i ko će tamo da bude, znači s kim ću da se sastanem. I to su sve važni aspekti koje mi uzimamo u obzir kad krenemo u bilo kom pravcu, da li idemo na posao, u školu, da se nađemo s prijateljima, u teretanu. I vrlo veliki deo toga je nešto što, u čemu mi svesno razmišljamo i odlučujemo. Međutim, deo našeg oblačenja je vrlo emotivan i to u stvari jeste jedan vrlo emotivan izbor. Jer, naravno, vratno je vaše iskustvo da postoji neka kombinacija odevna koju ste oblačili i to je bilo sjajno i dobro ste se osjećali, fenomenalno. I to želimo da ponovimo, je li tako? Jeste, i sledeći put kad to ponovimo, to nije to. Razumela. Odlično ste krenuli. U čemu se razlikuje ta situacija? Šta se promenilo? Odeće isto, mi smo isti, možda je prošlo dve nedelje.
Ali šta mene zanima, sad na osnovu ovoga što ste rekli, da li se može zaključiti da recimo garderoba jeste na neki način produžetak našeg identiteta, je li to može tako da se kaže? Da, naravno, i vrlo je poznato u kojim nekim periodima mi u stvari ulazimo u to neko osvajanje, krizu svog identiteta, razne izazove koje tu postoji, gde je negde vrlo često prvi pečat toga kako ćemo se kasnije oblačiti. To je taj neki period između 16. i 12. godine. To je jedan nemački psiholog se s tim bavio, zove se Erik Erikson, i to je u stvari period gde mi biramo između svog identiteta i s jedne strane i toga da istupimo s tim šta mi jesmo, koji jesmo mi u suštini, koji su naši potencijali, šta želimo u svog života i s druge strane neke vrste pripadnosti grupi i nesigurnosti i zbrke identiteta, odnosno zbrke različitih uloga. Tako da u tom periodu obično se vidi ovako, ali postoji nekih pet tipova pogleda na svet, oblačenje koje se jako jasno vidi u toj grupi adolescenata. I to ćemo nešto studioznije u samoj emisiji, ali bih volela da nikako ne zaobiđemo na samom početku i činjenicu da za modernog čoveka nekako statusni simboli predstavljaju nešto što se za njega ozbiljno vezuje. Svako od nas, hteo ili ne hteo, negde ima nešto što smatra statusnim simbolom i što za njega predstavlja nešto jako važno. Da li je to u vidu mobilnog telefona, da li je to brendirana garderoba koju je kupio tako što je odvojio nekoliko svojih plata i tako dalje. Zašto su statusni simboli toliko važni? Ponekad mi pomešamo ono što je novčana vrednost i vrednost sa onim što je naš identitet i što je važno. Tako da neki broj ljudi izjednačuje to koliko nešto košta na njemu ili ne znam kako je brendirano, da li predstavlja neki određeni brend sa tim da je poseban, baš zato što nosi taj brend izuzetan, elitan, na svaki način drugčiji i da time dobije na svojoj nekoj unutrašnjoj vrednosti samopouzdanju, što najčešće nije slučaj. Jer procenjivanje sebe preko vrednosti, pogotovo koje je vrlo problematično u odnosu koliko nešto košta i uopšte kog je kvaliteta, je nešto što baš nije osnova za samopouzdanje. Ali kako smo došli do tog momenta da nešto što stavljamo na sebe, nakit ili garderoba, postaju toliko važni, čak važniji od nas samih u toj nekoj društvenoj komunikaciji? Eto, to sam postavila pitanje i na početku emisije. Kako je moguće da zaboravljamo tu ličnost? Zar ona nije važnija od svega toga što nosi? Postoji ona izreka ne sudi knjezi po koricama. Međutim, to najčešće u našoj nekoj situaciji, pogotovo u ovoj vizualnoj kulturi u kojoj pripadamo, nije tačno, zato što mi vrlo često u prvih 30 sekundi procenjujemo s kim imamo posla i najčešće na osnovu te vizualne informacije koje dolaze do nas u tom trenutku. I naravno, to je greška i vrlo često mi to kasnije ispravimo, ali prvi taj neki doživljaj je vrlo često pretežno vizualan. I naravno, to se u mnogome koriste za manipulaciju i za slanje određene slike koja se prihvati na taj način. Mi se oblačimo emotivno, svako oblačenje je emotivno, zato što želimo da se prikažemo na određeni način ili se osjećamo na određeni način u tome. I takođe naša odeća je emotivna, u smislu da sad recimo, kad bih ja vas pitala tu bluzu koju imate narandžastu, kad ste je prvi put obukli i za koje sećanje vezujete, svako će ispričati neku priču. Ovo sam obukla kad sam izašla tu i tu, ovo sam, za ovo vezujem neku situaciju kad sam bila opuštena negde. Tako da stvari koje mi imamo imaju takođe i svoje sećanje i emotivan zapis. I ponekad mi na neki način biramo da obučemo stvari ili nakit koje imamo zato što imamo nekakve posebne asocijacije vezane za to. Naravno, s druge strane, taj jedan socijalni deo koji se vezuje za garderobu u smislu da mi preko garderobe izražavamo i to kojoj grupi pripadamo. Socijalni status. Socijalni status, ali kojoj grupi pripadamo i na kojim nekakvim političkim ili kulturološkim stavovima stojimo. I prilično smo nesvesni toga.
šta hoćemo time da iskažemo. Ali to u osnovi svačije garderobe stoji. Tako da, kad bi posmatrali čoveka na taj način i posmatrali ga kao neku vrstu slike, što rade neki terapeuti, onda bi mogli mnogo toga da saznamo o njemu samo na osnovu nekoliko pitanja i rečenica. Sve razumela, dosta toga smo saznali i o vama u ovom trenutku, a sada da saznamo nešto i o sledećoj gošći, da vidimo ko nam dolazi. Gordana Stijačić rođena je u Beogradu. Posle srednje škole završila je osnovne i postdiplomske studije Fakulteta političkih nauka. Zaljubljena je u televiziju od malih nogu. Od detinjstva je statirala u mnogim serijama i filmovima, a već sa 18 godina počela je da radi u redakciji Jutarnjeg programa. Bila je urednik i voditelj emisije Jutarnji program, autor nekoliko emisija aktuelnosti, novinar redakcije kulture, prezenter vremenske prognoze. U produkciji školskog programa RTS odigrala je 4 uloge u 3 filma. Ćerka Milica i sin Mihajlo izvor su njene životne energije. Kako sama kaže, ova vesela trojka najviše voli da gleda utakmice i predstave zajedno, da šeta i da razgovara. Dakle, Gordana Stijačić. Gordana, dobroveče, hvala što ste ovde. Hvala tebi na pozivu, draga Alisa. Pa, ne treba te posebno predstavljati, zaista ovaj profil dovoljno govori, a i oni koji pažljivo prate tvoj rad sigurno mnogo toga znaju o tebi. E sad, ono što možda ne znaju, a što ćeš po prvi put sada reći, vezano je sigurno za lični ukus. Šta privatno Gordana Stijačić voli da nosi? Da li to mora da bude neka ozbiljno markirana garderoba ili već nešto što drugačije gledaš? Pa, privatno volim da nosim svedene stvari. Važno mi je da izgledam pedantno, čisto, uredno. Ne volim da garderobom previše skrećem pažnju na sebe. Više volim da neko sluša šta ja imam da kažem, šta mislim o nečemu, na taj način nekako da komuniciram sa ljudima, pre nego da komuniciram garderobom. Evo, ja sam čula. Koliko je uspešno imati takav stav? Zašto te to pitam? Zato što danas čini se nikoga ne zanima sadržaj. Svi samo razmišljaju o tome kako neko izgleda, šta nosi, koliko je to što nosi skupo, koliko je dostupno i tako dalje. Da, pa živimo u vremenu površnih vrednosti, živimo u vremenu potrošačkog društva, kada sve trošimo, trošimo garderobu, trošimo prijatelje, trošimo emocije neverovatnom brzinom, tako da me ne čudi to tvoje pitanje. Međutim, ja sam nekako starog kova i držim se svojih principa, tako da mislim da je sasvim u redu da se lepo obučemo za neku manju svotu novca, u vezi sa ovim tvojim pitanjem kako se i emisija sama zove. Ja bih navela da prosto da li je ono što imamo na sebi reper naše vrednosti, zavisi naravno od toga koga pitamo i ko nam daje taj odgovor na to pitanje. Ako pitate samohranu majku na selu, ona će reći da je najvažnije da garderoba bude topla i da bude čista. Ako pitate jednog urednika informativnog programa RTS ili Studija B da li je to važno, on će vam reći da je bitno da sako bude lepo krojen, ali da je važnije kako se informacija plasira publici. Ako pitate jednog istoričara umetnosti, on će reći da je jako važno kako smo obučeni, jer će vam naći 1001 razlog zbog čega je garderoba u istoriji moćan svedok društvenih i političkih okolnosti i dešavanja. Ako pitate jednu tinejdžerku, ona će reći da je garderoba izuzetno važna, da bi bila prihvaćena u svojoj okolini i svom društvu. I evo, napokon, ako pitate jednu majku 19-godišnjakinje, ona će vam opet reći da je važnije da upiše fakultet i da radi na sopstvenom obrazovanju nego da ima skupu haljinu. Tako da ipak čvrsto držimo taj stav da je važnije kakvi smo iznutra, mnogo važnije nego kakvi smo spolja, a šminka za unutrašnju lepotu se nalazi u biblioteci. Jasno, to je dobro rečeno. E sad, kako smo došli do tog momenta da danas samo ukoliko nosimo markiranu garderobu i to onu koja mora da bude prepoznata na prvi pogled, dakle, i piše to na nekim delovima te garderobe, tek toliko da ne bude da neko nije primetio, kako smo došli do toga da nam je to toliko važno?
Zašto nam je bitno da piše Xiaomi ga đure, je? Reci. Pa, znate šta, uzrok nalazim u istoriji. Jer ako biste se vratili nekoliko godina ili vek i po unazad, ili recimo u doba kada je počela da egzistira moderna Srbija na ovim našim područjima, vidjet ćete da se kroz garderobu i kako komuniciralo. Dakle, u onim trenucima kada su žene na ovim područjima svlačile šalvare i oblačile krinoline i baletske haljine, jako se jasno komuniciralo posredstvom garderobe kome se pripada, kakvi su politički stavovi, iz kakvog staleža dolazi, kakve materijalne moći i tako dalje. Tada su još postojali striktni zakoni, recimo, koji su se držali Turci, da hrišćanska raja nije smela da nosi zelenu boju, nije smela da bude okićena zlatom, nije smela da nosi oružje i tako dalje, a naravno, razume se, mnogi su to kršili, jer su naravno želili da prenesu te neke političke poruke i tako dalje. Tako da su ti statusni simboli zapravo tada nastali i mi danas imamo neke drugi statusne simbole, bez njih se izgleda ne može. Ipak treba biti pažljiv, treba konzumirati modu, treba imati statusni simbol, zašto da ne, svi ga mi zavređujemo, ali ne treba postati žrtva mode. Dakle, u tome bih ja... I o tome nešto dalje svakako postoji i takvi. Majo, da li se onda može iz svega ovoga reći da zapravo mi kupovinom određenih komada garderobe kupujemo na neki način svoju sreću, ili se zapravo tu radi samo o tome da smo mi žrtve, kao što reče Goca, potrošačke kulture? Da li je to možda u pitanju? Da, pa znate kako, kupovina je vrlo uzbudljiva i rađena su neke istraživanja da naravno hormoni sreća se luče, i to u vrlo velikoj količini, kad mi treba da odaberemo neki komad koji će nam lepo stajati, biti fin za nas, pokazati se, neko ćemo privući na taj način, dodat ćemo na svom utisku, i baš zbog toga se vrlo često razvijaju nekakve zavisnosti, pogotovo od kupovine, i postoji onaj naziv fast shopping u poslednje vreme, a to je stvari baš zbog te potrebe za tim hormonom sreće, za uzbuđenjem, za prikazivanjem sebe na određen način, kupovina velikog broja stvari kad su različite rasprodaje i sneženja, i posle toga se to iskoristi, ne iskoristi, obuče neku sezonu i kasnije naravno postaje problem na razne načine ekološki. Tako da, da, mi vrlo često u stvari neka svoje nezadovoljstva, neispunjenosti na različite načine kompenzujemo tako što kupujemo određenu vrstu garderobe. I garderobe je često kompenzatorna, a to je da ono što nam nedostaje u nekom unutrašnjem svetu, dovoljno energije ili samopouzdanja, prilično polusvesno i nesvesno biramo preko toga šta ćemo obući i preko boja koje biramo. Mm-hmm. Jer se tačno na osnovu, vrlo često na osnovu boja koje neko izabrao, može reći u stvari šta u njegovom životu je ono što bi on želeo da prizove, izazove i nadopuni. Mm-hmm. Tako da ta garderoba može da ima i na neki način isceljujući. Znači, garderoba zaista mnogo više govori nego što se na prvi pogled čini. Da, okay. Postoje modni psiholozi koji se bave time da, prilagođavajući garderobu svojih klijenata, na neki način deluju na njihovo poboljšanje njihovog psihičkog stanja. Eto zašto se ljudi pred psihologom osjećaju kao pred rengenom. Sad ste odgovorili. Znači, kad on uđe u prostoriju, osjećate se malo neprijatno, šta je sada video, šta sam sada rekao, ništa nisam rekao, ali dobro, o tom nekom drugom prilikom. Ajmo na treći profil da vidimo ko je treća gošća. Milica Tričković, rođena je u Nišu, studirala je na Internacionalnom fakultetu umetnosti smer modni dizajn. Shvatila je da je predodređena za svet mode još u detinjstvu, kada je naivnim šaranjem na zadnjim koricama svesaka zavolela dizajn i modu. Kolekcija koja je odredila njen modni stil jeste Woman Warrior iz 2013. godine, u kojoj je dala sebi za pravo da uradi nešto što na prvi pogled nije laskalo ženskoj figuri, a ispalo je da se baš to ženama dopalo. Vodi modni studio u Beogradu i Nišu i trudi se da opravda očekivanja onih koji vole njen dizajn.
Mnoge poznate ličnosti nosile su njene kreacije i ona sama kaže da sa njima nije teško sarađivati, jer su u pitanju lepe i ostvarene žene, one koje znaju šta hoće i sa kojima se lako dogovorite. I tako nam je stigla Milica. Milice, dobroveče, hvala što ste ovde. Dobroveče, draga Alisa, hvala na pozivu. Na ovim fotografijama izgledate kao manekenka, osim što radite zaista dobro kada je u pitanju vaš posao, možete i dobro i umete lepo da se slikate. Hvala puno, to je bilo preporođaje da ukoliko ljudi ne prepoznaju. Pa da, u suštini moji klijenti uglavnom vole da vide svu tu garderobu i na meni, jer prosto ukoliko je dobro, poneću ga i ja sama. A kad kažete vaši klijenti, ja bih to apostrofirala, radili ste za mnoge srednje zvezde, za mnoge popularne ličnosti, ne moramo imena pominjati, ali svakako imali ste to iskustvo komunikacije i kontaktiranja sa njima. I kakvi su zaključci? Jel o delu čini čoveka ili ne? Pa da, imala sam prosto tu sreću da sarađujem sa raznim ženama i sa estrade i raznih profila. Tako da... Pa, generalno svaka od njih ima neki svoj stil i donekle možda ne čini čoveka, ali je jedan jako dobar način da pokažemo sebe i svoju ličnost i prosto tu neku inventivnost u oblačenju. Koju imamo, da. Kad bi sad ovde bila mogućnost da pokažemo Goca, ja i Maja svoje garderobere i pokažemo vam šta je to što se u njemu nalazi i šta sve imamo, da li bi to možda moglo da vam kaže nešto o nama, recimo, iz kakve porodice i kakvog okruženja potičemo, ili kakvo mišljenje imamo o sebi i sobstvenom telu. Da li to garderoba može da poruči? Pa da, može. Po meni, ja imam često situacija gde kada izađem, ne znam, napolje da šetam, često puta onako gledam žene i razmišljam šta su one htjele na taj način da postignu, šta su postigle, koji im je bio cilj, kako se one osjećaju. Ne bih mogla da kažem da bi to pokazalo iz kakvih ste porodica ili ne znam kakvog ste statusa, već bih ja razmislila kako ste se osjećali u tom trenutku kada ste kupovali tu garderobu i šta ste hteli. Da li ste hteli možda da ispratite neku poznatu ličnost, modnu blogerku, ili ste se prosto, ili je to prosto neki vaš senzibilitet da ste odabrali na osnovu svog trenutnog osjećanja ili, ne znam, raspoloženja. Ali vi se slažete sa tim zaključkom da garderoba šalje jednu ozbiljnu poruku našoj okolini. Dobro. Goco, imaš li, obzirom da mi nisi persirala, ja sam krenula sa persiranjem, ali koleginice smo, pa neće niko zameriti, imaš li neki komad garderobe koji je za tebe posebno važan, za koji si vezana? Postoji tako nešto? Da. A šta te vezuje tu? Da li su to te emocije o kojima priča Maja? Nešto mi se lepo desilo kada sam to nešto nosila ili me vraća u neke lepe dane i uspomene, ili smatraš jednostavno da ti to lepo stoji? Lepo mi stoji, lepo se osjećam, uvek dobijem kompliment, pride, ide u svaku kombinaciju, mogu da ga ponesem u raznim situacijama i tako dalje. Ja sam sklona... Sklona tome da prosto jedan komad mogu da nosim na više različitih mesta i da nosim taj casual stil, kako kažu, jeli? I to mi se nešto najviše dopada. Dobro, ako te sada pitam da li nešto od svega toga što ti pada na pamet kada je u pitanju ta garderoba, da li to odražava tvoj identitet, šta mi ti kažeš? Svakako da da. Da. Svakako da da. U mom garderoberu postoje komadi koji malo skuplje koštaju, ali nema ih previše. Ti komadi su prilično kvalitetni, ja sam ih zbog toga kupovala. Obično mi danas kad kupujemo garderobu, kada mislimo o nekoj garderobi tih modnih kuća, dakle o garderobi koja je jako skupa, mi kupujemo prevashodnu ideju. Ne mora se uvek podudarati kvalitet sa cenom. Nažalost. Tako je, da. Tako da, eto, u nekom mom odabiru gledam da te modele koje malo više platim budu klasični modeli, mogu da ih nosim više godina, da se slažu uz mnogo toga i da ih prosto iznosim onako
pošteno. Da, to je dobro primećeno. Nekada smo imali taj standard use koji je garantovao da ono što plaćate toliko zaista i vredi. Danas negde na tržištu pronalazimo ono što smatramo i razumemo se u sve, pa i u kvalitet garderobe i onoga što kupujemo. Sad, kako će to izgledati posle nošenja, nekog pranja ili ostalog, to je već na nama. Imali smo svi i takve i slične iskustva. Majo, ono što me zanima jeste da mi kažete... Zapravo, da li garderoba govori mnogo više o nama nego što bismo želeli da kažemo? Dešava se, recimo, da sretnete šetajući gradom ili u nekom restoranu neke žene koje imaju određeni broj godina, a žele da izgledaju mnogo mlađe, pa se vraćaju u svoje tinejdžerske dane, a to tako ne izgleda baš najlepše, ajde da upotrebim lepe reči. Šta nam to govori? To je u stvari ta neka... Želja, inspiracija, očekivanje, neostvareni san koji ide ispred nas ili neke druge stvari koje mi uopšte nismo svesni. Ajde, ne uzimamo za primer te takve primere. Ja sam skoro pričala s jednom mladom klijentkinjom koja je onako u crnom s nekim, ono što vole današnje neke ti delovi, ti neđerske populacije, zmijama, lobanjama, nakitom, vrlo našminkana, sa nekim iscrtanim zvezdicama i cvećem po licu. I onda se ja nju pitala, ti tako kako si se obukla, šta ti želiš time da kažeš? Šta je tvoja poruka, ako kažemo da je ono što smo obukli poruka naša koja šaljimo ljudima koji ide ispred nas, šta je tvoja poruka? Šta, kako si ti osjećaš u tome? Zašto si odabrala tako da se obučeš? Onda je rekla, ja kad se obučem tako, ja se osjećam opasna, niko mi neće priči, niko mi neće dirati, niko mi neće dirati, a ono što znaju moji prijatelji, to je kakva sam zaista. Ja sam nju pitala, pa da, ali onda tvoja odeća u stvari imala odbrambeni karakter. Gde se ona složila i razmislila da može da obuče i neku boju. Tako da, tad kad smo razgovarali, ona je postala svesna da u stvari ona je neki način deo ljudi iz svog nekog tinejdžerskog straha namjerno odbija od sebe zato što ima potrebu neke, da tako kažem, da razvije neke druge aspekte svoje komunikacije. Isto tako svako od nas puno elemenata ima na sebi na osnovu kojih, kad bismo mi sad pričali, kad bismo posmatrali klijenta kao neku sliku koja donosi do nas interesantno, mi bi mogli sad da ga pitamo, ne znam, recimo, ti si u pretežno u svetlim bojama i krem i ono što ti jesi rekla, da želiš da u stvari ono što ti kažeš bude mnogo značajnije od onog što imaš na sebi. Imaš na sebi nešto što ti je udobno i prijatno. Da, to je upravo Goca i rekla. To ste jako dobro primetili. Pa to mi je posao. Da obraćam pažnju to što neko kaže i između ostalih kako je obučen. Tako da, mi je nekako, baš zbog toga što je način na koji se obučemo, produžetak neverbalne komunikacije i telesno, odnosa prema svom telu. Svakako tu ima dosta naše slike o nama samima i toga kako bismo želeli da nas neko doživi i da nas vidi. Ali, Milice, pomenuli smo taj čuveni garderober za ženu, jako važan deo nameštaja u kući. Dešava se da je on veoma često pun neke garderobe koju nikad nismo zapravo obukli. Kupili smo je, a nismo je obukli. Zašto nam treba to toliko da imamo? Važno je da imamo. Pa, verovatno zato što žene vrlo često koriste shopping kao neku vrstu antistresa. Pa u tim situacijama kupimo ono što nam treba i ne treba ili u smislu, znam da dosta ima žena koja kupe, treba će mi, smršaću, bit će to super. Ali to je neverovatno. Sad vi kupujete nešto za period neki budući koji se možda nikada neće desiti kad ćete smršati. To može da bude kao neki postrah. Evo, ja sad trenutno imam dosta stvari u garderoberu koje neću da sklonim sigurno još neko vreme. Zato što konkretno, eto, neko od mojih klijenata imam koje dođu i kažu smršaću ja za ovu haljinu, srediću se i doći ću da je kupim, neka mi to bude kao neki postrah za bolji izgled. Dobro, to možda nije loše. To možda nije loše. Eto, dali ste sebi zadatak i imate neki cilj, možda to i psiholozi mogu nekako da objasne, ali veoma često i nosimo ono što nam uopšte ne stoji.
Eto i o tome smo malo prepričali. Da, pa to jeste neki malo globalni problem od kada se pojavio Instagram, modni blogeri, manekenke, konkretno ja mislim sada na Instagram, zato što uzimamo jedan uzorak, jednu modnu blogerku koja je možda u tom trenutku jako lego taj modni trend i radi neke sigurnosti da će to biti dobro i kako treba. Često se dešava da devojke, žene u kompletu preslikaju ceo taj styling ili način odevanja, da one ne daju sebi tu prostora, da one same ispitaju šta je u datom trenutku, u datom trendu, prosto odgovara njenoj figuri, boji kose, tenu ili kako već prosto nemaju tu mogućnost da upoznaju sebe i svoje telo na dobar način, prosto da ne bi pogrešila. A tu se javlja jako velika greška. Mislim, evo, ja volim sivu boju, ali sam u jako velikom ratu sa njom. Prosto mi ne stoji ili krem boja. Tako da tu i jeste. Tu se vraćamo na ono što se zove realna slika o sebi. Hajde da sagledamo šta smo, ko smo, koliko imamo godina, što kaže, neko je pomenuo malo pre, gde idem, kakvu poruku želim da pošaljem i zbog čega se oblačim na način na koji se oblačim. E sad kad smo kod toga, Gocu, baš ću to tebe da pitam, obzirom da si koleginica, da li to što kupujemo jeftino znači da smo i sami jeftini? Ja sam na početku ove naše emisije rekla da garderoba koju večeras nosim košta par hiljada dinara, dakle svako je može sebi priuštiti. I to onda govori negde na prvi pogled nešto neverovatno, jer kada gledamo osobe koje rade posao koji ti i ja radimo, obično su to dame koje izgledaju kao da su izašle sa modnog časopisa. Da. Pa ne treba da čudi to što žene vole da se ulepšavaju. Dostojevski je rekao, lepota će spasiti svet. Ali ja bih rekla da nismo mi dobro da razumeli šta je on hteo da kaže. On je hteo da kaže, lepota duše će spasiti svet, a ne samo fizička lepota. Tako da bih ja ipak da se držim one svoje teze da je jako važan sklad, da fizički izgled treba da prati unutrašnja lepota i onda ćemo dobiti jedan kompletan proizvod. Ako budemo radili samo na spoljašnjom izgledu, onda ćemo izgledati kao karikatura. Dakle, da pojednostavim, nismo jeftini ako nosimo jeftino. Imamo skupe knjige u torbi. Ok, ajmo da pogledamo jedan video koji govori o 100 godina mode, da vidite kako to lepo izgleda.
Eto tako, verujem da ste izvukli neke svoje zaključke iz ovog videa. Majo, zašto žene nikad nemaju šta da obuku? To je zaista inspirativno pitanje. Zašto nemaju nikad šta da obuku? To bi što nastaje u onim situacijama kad smo mi anksiozni ili nesigurni, da li smo izabrali dobro, loše, pogrešno, da li ćemo da se obučemo, da li se u tome osjećamo sigurno, nesigurno, komotno ili nekako uštogljeno, i onda u stvari te situacije u kojima ne znamo tačno, nismo opušteni, recimo izašli smo sa svojim prijateljima ili u klub negde da obično idemo, nego idemo na neko mesto ili na neki dejt, ne daj Bože, gde treba da ostavimo čuveni onaj utisak da se nismo posebno spremili ili da lepo izgledamo. I onda obično nemamo šta da obučemo. Ili je to neka situacija za koju nismo sigurni da li smo adekvatni na razne druge načine. Svakom se od nas verovatno desilo da promeni 10 kombinacije, da se njemu nijedna nije dobro, on se vrati obično na prvu ili drugu. To je, mislim, opšte iskustvo. I to su situacije gde mi imamo velika očekivanja. Kada imamo velika očekivanja i upadnemo u tu neku vrstu svoje panike, onda se obično to dešava da nemamo šta da obučemo. Mi svi sa našim ormanima, prepunjenim, vrlo često imamo šta da obučemo. Samo nismo sigurni kakvu sliku želimo da pošaljemo i šta će da se dešava tamo, šta mi želimo da dostignemo na to mesto. Ali kod te slike, pošto je sve nekako podređeno u toj slici, kako će nas drugi videti, kako će nas drugi doživeti, ako nam je cilj da kod njih postignemo to što želimo, a to je dakle da budemo prihvaćeni, poštovani, da nekome budemo lepi, kako onda da kupimo jeftino, a želimo da nas tretiraju ekskluzivno? Pa to jeftino je vrlo problematična kategorija u današnjem sistemu proizvodnje, zato što ste vi svesni da neki proizvod koji recimo na početku sezone košta, da kažem, 300 evra, na kraju može da košta 10. Tako da to relativno ista je stvar. Da li je razlika u mesec dana ili mesec i pol? U svemu tome, da li je nešto skupo ili jeftino? Šta je skupo, šta je jeftino uopšte? Drugo, to pitanje vrednosti se vraća na industrijsku revoluciju, u smislu da na industrijskoj revoluciji većina stvari je proizvođena ručno i kvalitetne stvari jesu i morale su da budu skupe zbog načina proizvodnje, transporta i svega ostalog. Sa industrijskom revolucijom, kad je moglo da se proizvede veliki broj kvalitetnih stvari jeftino, mi smo počeli da zamenjujemo kvalitet sa cenom. Da u stvari nama cena govori da je nešto kvalitetno, što uopšte ne mora da bude. To smo već zaključili i shvatili, jasno. To smo zaključili. Znači, jedna torba Gucci-eva koja je gumena u prodaji košta 3000 evra. Koliko košta ta guma? Naravno, košta dizajn, košta ideja, košta sve, to je u redu. Ali to je velika razlika što je skupo, što je jeftino. Ista takva, može sa istim nadjesom se prođe kod Kineza. Razumete o čemu pričam? Ali onda zadajete muke onima koji su kupili ovu prvu, tako da tu se sve svodi. Ja se neću ganuti u toj situaciji. Dobro. Ali naravno da poštujem i dizajne i negde ideju i sve to nešto što kreativan umetnik stvori od određenog materijala i svega ostalog, ali su ti rasponi često potpuno apsurdni. Sve jasno, i to je za jednu posebnu temu i posebnu emisiju. Ja sam istražujući malo za ovu emisiju saznala neke podatke na temu oblačenja muškaraca i žena. Pa recimo, Goco, za žene kažu da veoma često imaju komade garderobe u kojima se baš osjećaju onako moćno. To kad obučem to, super sam. A muškarci veoma često imaju srećne stvari. Recimo neka srećna majica ili srećne čarape. Nešto mu se desilo pa je bio srećen. Šta to govori? Kakva je to razlika među nama? Kako se to tebi čini? Kao što je Maja rekla, vezujemo se emotivno za neke komade garderobe. Ali ja bih rekla recimo da, već smo rekli da komuniciramo posredstvom garderobe, to je jako važno. Međutim, kada su u pitanju ti komadi koji jako skupo koštaju, a mi pošto poto želimo da ih imamo, onda šaljemo poruku, verovatno da želimo da se uzdignemo u odnosu na druge. Obično modu odevnu prati i određeno ponašanje. A mi recimo smo danas svedoci jednog ponašanja koje nije baš lepo, recimo hejtovanja. Znači neko ko ima jako skupu garderobu, on hejtuje ove druge koje nemaju skupu garderobu. Da, čak na društvenim mrežama pojavljaju se deca bogataša, to doduše u nekim drugim zemljama, a možda će to i kod nas, uvek dođe kasnije ta moda i kod nas, ali koji prikazuju šta su to novo kupili,
nove automobile, novu garderobu i tako dalje i onda se obraćaju pogrdnim rečima svima onima koji to ne mogu. Tako. A nesvesni to toga da... To se dešava i kod nas. Da, i kod nas se dešava. Uopšte nisam u toku. Nesvesni toga zapravo da su oni sami smešni u toj ulozi. Evo, ja ću opet da podsjetim na ono što je nekada bilo i na to koliko smo se smejali samo gledajući pokondiranu tikvu ili gospođu ministarku. Tako je. Pa oni se ne razlikuju mnogo u odnosu na... Na ovo što sam pomenula. Tako da treba biti oprezan sa tim, ja ću ponoviti, ne treba biti žrtva mode, ali treba je pratiti, zato što nas ona zaista čini i lepšim, i srećnim, i mlađim, i tako dalje, društveno prihvatljivim. I sad dolazimo, Milice, do vas. Evo, pomenute žrtve mode, robovi mode. Šta nam vi kažete, jeste li sretali takve među ovim ženama koje sebi mogu da i priušte jako skupu garderobu, imali takvih? Pa da, ima naravno, ali iza svega toga se uglavnom kriju jako nesigurne žene koje prosto i na taj način teže da sakriju neke, da li svoje nedostatke ili neko svoje lično nezadovoljstvo, ne znam, u datom trenutku neko raspoloženje, tako da ne mislim prosto da su srećne, ispunjene žene podložne tome da postanu robovi mode. Dobro, zastajemo ovde, idemo na link. Aleksandar, gde se nalazi, sa kim je i zbog čega, upravo ćemo čuti. Aleksandar, izvoli. Alisa, drugačiji utisak ostavljamo na druge i drugačije se generalno i osjećamo u zavisnosti od toga kakvu odeću nosimo. Definitivno smo, kada je garderoba u pitanju, došli na pravo mesto i stižu nam odavde samo najbolje preporuke. A koje je tačno, to će nam reći Dragan Stokić. Hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledaoce. Kakve preporuke ovog puta i za ovaj period godine? Dobrodošli u Modnu kuću Balašević. Pa ono što je interesantno za naš deo sadašnjih posla je nova kolekcija koja se nalazi u našim maloprodajama, a veoma interesantna, i ovim putem bi pozvao povodom evo dana zaljubljenih, već u svim našim maloprodajama od 13. do 16. je popust na novu kolekciju 30% i dodatnih 20% na već snižene artikle iz prethodne kolekcije jesen-zima 2019. I evo, da li smo poštovani i u odeći koja nije skupa, koja nije markirana, i koliko generalno na celokupan utisak utiče cena, a sa druge strane utiče ta marka? Naravno da cena ne utiče na marku ili na izbor. Po meni otprilike i po naše mišljenje Modne kuće Balašević, ličnost je ta koja se gradi godinama i samim tim nekako moda je taj neki prateći detalj u izgradnji stila svake današnje moderne žene. I kao kupci, čime da se vodimo prilikom izbora garderobe, šta kažu stručnjaci? Pa stručnjaci kažu da otprilike onome u čemu se vi najlepše osjećate. Generalno može to biti ovaj razni materijal, da li prirodni ili veštački, ali u principu kada izaberete ovaj odeću, ono što je po nama najbitnije, to je kako vi to nosite, da li umete da iznesete i generalno kako se vi osjećate u tome, ako je to za adekvatnu priliku za koju je namenjeno. Hvala mnogo na ovim informacijama i na savjetima i na preporukama. I na ovom uključenju, odelo, kažu, ne čini čoveka, ali svakako nije ni zanemarljivo, pa ga stoga i pažljivo birajte. Alisa. Najljepša hvala. Evo, ostalo je još jako malo vremena do kraja emisije. Goco, volela bih da ne zaboravimo i to. Svako ko je izašao iz zemlje i prošetao nekim gradom u nekoj drugoj državi, prvi utisak koji je imao jeste da tamo ljudi ne polažu mnogo na svoj izgled. Mnogo se jednostavnije oblaču u odnosu na nas. Šta je tu problem? Da, pa kulturolozi su ustanovili da u siromašnim zemljama ljudi više obraćaju na pažnju na garderobu i na to kako izgledaju. Ja sam mnogo puta čula u svojoj karijeri da smo neverovatni pozeri, da volimo da lepo izgledamo. I to je pohvalno, naravno. Moda nosi mnogo toga lepog sa sobom. Međutim, naravno, ne treba otići na onu tamnu stranu i biti prepotentan u konzumiranju nekih modnih
detalja, hejtovati druge ukoliko nemaju garderobu koju mi možemo sebi da priuštimo ili sebe stavljati na neke, na neka strašna iskušenja da bismo izgledali kao neke poznate ličnosti ili kako blogeri diktiraju i tako dalje. Mislim da treba raditi na tom svom samopouzdanju i na toj unutrašnjoj lepoti. Dobro, Milice, isto pitanje za vas. Imali ste neke modne revije koje nisu održavane samo ovde kod nas, već i u inostranstvu. Šta vaše iskustvo kaže? Koliko su tamo ljudi opterećeni svojim izgledom i modom? Pa, nisu definitivno toliko kao mi, ali ja mislim da je kod nas to zato što nam je tek od skora sve to dostupno, sve te robne marke i sva ta garderoba, pa smo još uvek željni svega. Njima je sve jako dostupno, njima nešto što je nama skupo i nedostižno, oni itekako mogu nama da imaju. Nama je to verovatno i beg od stvarnosti, recimo. Evo sad me je šokiralo to što kažete da ovo što sam pominjala za tu decu bogataša koji se slikaju na društvenim mrežama i hejtuju druge koji to sebi ne mogu da priušte, nisam znala da je to već stiglo kod nas, ali imala sam prilike da upoznam devojčicu koja radi za platu vrlo malu, čeka petak kada će da se skocka i da izgleda poput neke estradne zvezde i onda će plaćati neke koktele koji koštaju i po 1000 dinara glumeći da živi neki drugi život. I to dosta govori na ovu temu. Jeste, to prosto jeste neki beg od stvarnosti i ja mislim da će to biti tako sve dok nam mnoge stvari ne budu i više dostupne, dok prosto i kod nas ne bude neki malo bolji standard kao u nekim drugim zemljama, jer prosto njima to više nije tolika senzacija i toliko zanimljivo. Oni su prosto mogu da se fokusiraju na neke druge stvari. Razumem. Za kraj, Majo, da li ta skupa garderoba o kojoj čitavo večer pričamo mora da bude preduslov za prihvatanje u društvu, pogotovo kada su mlađi ljudi u pitanju tinejdžeri i tako dalje? To zavisi od populacije tinejdžerske. Oni u principu, postoje nekoliko tih alternativnih grupa u svih vremenima. S jedne strane su buntevnici, s druge strane su neke te princeze, elitisti, budući uspešni ljudi, s treće strane su nekakvi mladi sportisti, tako da postoje uvek razni pravci u mlađoj populaciji. Ono što je kod njih problem dok nekako ne razviju svoj identitet, to je da prihvataju jedni druge. A to znači da ako je neko, ima svog prijatelja koji je taj neki buntovnik, obučen na takav način s različitim natpisima, a taj neko voli da nosi košulju i negde da bude kao neki budući biznismen, uspešan čovek, da prosto razume da su i jedno i drugo samo nekakvi lični izbori i da ne odrođuju to s kim će se družiti ili neće, koliko ima para na sebi ili kakav stil već nosi. A ponajmanje to govori koliko smo kvalitetni kao ljudi. Hvala vam što ste bile gošće, bilo je lepo razgovarati sa vama. Vama također se zahvaljujem na potrošenom vremenu, na ovu emisiju. Pogledajte nas na YouTube-u i na društvenim mrežama, sve znate sami. Do gledanja.